momki, trenutno je 5 ujutro, vraćao. Sad ću vam ispričam priču. Šta se desilo? Sorry. Zaboravio sam nešto da stavim. Stavio nešto na kosu. Sad ću vam ispričati dve priče o stari. Zašto sad snimam video i zašto stavio ono kosu. Prva priča je da sam zaspao sinoć u 9. I probudio sam se u 3 ujutru, nisam mogao više da spavam i sad je 5 ujutru, rekao to je to, braću, ustajemo, ide gas. I onda sam odlučio da snimim video da ću da dokumentam kao day of my life. I tako došli da je za video i ovo stavljam zato što krenula je da mi otpada koja se ode sa strane. Zovem minoksidil, zašto videli ste da sam imao? Pardon, da izim iz WC-a, zato što odjako je sve neko. Čudno se čuje. Ti videli ste da sam imao ranije, moram tiše da pričam što se ispavao Ivana, videli ste da sam imao ranije ono dužu kosu i ovaj, kad sam pravio kosu koristio sam onaj Figaro i to vam sprži kožu vam sprži i onda otpadne kosa vraću. I onda sad koristim minoksidil i mogu vam reći ako imate taj problem da minoksidil rešava sve. Tako da sad je 5 ujutru. Odlučio sam da snimim ovaj video, eto tako iz gasa. Razmišljao sam nešto ovo, ono, kako mogu brzo pare da zarade ovo, ono. Inače, pogledajte, braćo, ovo sam našao u kući, ja ne znam šta je ovo. Bilo random ovo, ima još jedna ovo da čini je to. Ja. Imam pojma šta ovo ima neki ukus. Sutlijaš, ali nema riže unutra, ja ne znam šta je ovo, ovo nije mleko. Evo, pogledajte. Ja ne znam šta je ovo, ali jako dobro, ja sam uzavio ako probam. Ovo je fazan žito sa nečim. Tako da, razmišljao sam kako brzo možete da zaradite pare, kako najbolje možete da zaradite pare i to je zapravo affiliate marketing mi je pao na pamet. Jer vi ako imate Instagram account sa 30.000 pratilaca i vi stavite story sa vašim affiliate linkom za lupan fitness, Instagram account, stavite link za proteine i stavite vaš affiliate link, vi ste uzeti brda para, ništa niste raditi. Tako da, nemam pojma, imao sam te neke misli ovo ono. I sinoć sam jedno 2 sata sigurno učio kripto trading, mnogo je teško, mnogo onako zajebana stvar. Nemam pojma, tako da, cilj, neki cilj da postavim u ovom videu, da nađem jedno copywriting klijenta. Da snimim razgovor sa nekim copywriting klijentom. To bi bila dobra stvar, vidjet ćemo ništa. Sam je plan da skuvam nešto, zato što jedno 3 dana nisam ja ništa kuvano. Skuvam neku boranu i pomfrit, nešto, vidjet ćemo neka varijantica. I onda idemo se bacimo na copywriting i ona snimat će cijel dan. Ne sam inače da izlazim iz kuće jer sam bio uganuo ligament. Bio sam jednom izašao iz kuće, vidjeli ste ko me prati na Instagramu. Bio sam u nekom klubu i bukvalno posljednje 2 nedelje sam nosao kod kuće, moram da odmaram koleno, zamotano, znači neće ono nifje, tako da moram samo da snimim neke aktivnosti u kući, žao mi je što ne mogu da izlazim, bilo bi malo zanimljivije, ali ne veze, tako da idem ja sada skuvam nešto pa se čujemo poslije noće, vidimo se. Samo tu ne dole vide. Čamo. Samo da vidite, ko mi ne veruje da je 5 sati, evo ga, reši hejtere, znači 5:32. Evo ga i datum sve da vidite. Promijenila se slika. Magija, braćo. Tu ne dole vide. Jao, braćo moja, pogledajte ovo, bre. What is your name, honey? Serena Sand. Ja sam bukvalno krenuo da snimam za YouTube zato što igrao sam igrice, igrao sam LOL. Onako kad sam igrao sam, teo sam da me neko gleda onako da pravimo neku sprnju ovo ono, pa sam zato krenuo da streamam, prvo sam streamao LOL. Bukvalno sam krenuo for fun da mi bude onako zabavnije. I onda ono, postao mi neki hobi brać, ne znam, zavolao sam nekako to. I još jedna bitna stvar, što ćemo zove se do novog dela vloga koji niko nije očekivao. Znači, fore, sad sam razmišljao, znači sad u subotu, koja prati na Instagram, vidio sam da sam bio u klubu sa sjebanim kolenom i da sam kasnio zapravo u klub jer sam bio rekao sebi da ću da uradim 500 sklekova i ne znam, ja sam to rekao u oko 7,
Ja sam desk tako je završio oko pola devet. I onda sve spremljaju sve. A nekako, sviđa mi se taj mentality što imam. Kada nešto kaže, sad ću da uredim ovo, uradit ću, lupam. Danas sam rekao za copywriting 20 klijenta da uredim, uradit ću. Jer kad sam se probudio u 4 ujutru, ja sam se sedio tog Instagram naloga, ovo, ono, možda da krenem da neki kao followere, neki novi Instagram nalog, ali sam rekao za jebi, nije vredno vremena. I onda sam se sedio, evo ti ja imam YouTube kanal, ovo, ono, danas ću snim video. I evo, snimam sad video, znači, ima tu neku foru, vraću, da kad kaže to, odmah krenete u ritem. Prije rekao sam da ću da skuvam nešto sebi, evo, bam, skuvano. Dan. I sad, najnovija misao, da, da učinu mi se neko probudio u šestu ujutru, znači iznenadio bi se. Znači najnovija misla mi je da odem u teretanu u 8 ujutru, tad se otvara. Zato što ja nikad nisam bio u teretanu u 8 ujutru, ja prvi put u životu dodem. Sad se, ja znam i malo sjebano koleno, sad je 7. Znači za sat vremena da budem u teretani na otvaranju. A to bi bio onako bukvalno prvi put u životu da ja prvi put ne odem u teretanu. Tako da sad jedem. To se bavim kreatin, evo tamo gore. Nisam ga pio dve nedelje. Dve nedelje imam sjebano kolon, dve nedelje nisam trenirao. Osim ovaj 500 skeleta ovo što sam uradio. Sim da li imam upalu. Pre 12 imam toliko upalu. Nemam. Tako da, zaključak da imate tu foru da kažete nešto i onda to morate uraditi zašto ste rekli. To je nekako ta nije motivacija, nekako to nešto što vas tjera da uradi, da uradite. Tako da se ići u teretanu, pa ću onda se bacim vajdan copywriting, vidjet ćemo šta ću još da radim. Kako se na... Xiaomi? I evo ga, braćo, koliko je sad, jel se vidi? Ne znam se vidi, ali 7.57, znači za 3 minuta se otvora teretana, ja ću iza nekih 15. Morat brat da vam pokaže dve pesme. Pre-workout, slušajte ovo. Proći se on poći, ne vezi. Slušaj ovo. Ima sam. Yes, dear. Cijela kuća, rip. To je gotio na pesma. I ovo, slušaj, slušaj ovo, pažno slušajte. Slušaj. Ziz, moj brat. Ćao, cijela kuća, Arif. Ja ga vratit ćeš jedan banger da ispoštujemo našeg brata Leža. Da su suze sad. Bog ti je ti zvoka i jedan ti kada nam stej. Srepima noćima je plaka. Znači, braćo, morao sam da uzem neki energy drink. Kada vam odradi, brate, ja nasam morao čeki. Uff. Znači mora jedan Red Bull ići, pošto ne imam snage, nešto sad idem da treniram ovo, ono. Treba nešto me pogura. Tako da sad kad ćemo teretanu, vidjet ću da li mogu nešto da snimam, ali teško ću snimiti kako da mi vežbu i da snimam, ono. Nemam pojma, vidjet ćemo možda bar neka scenica, ovo, ono. Ah, vredan je svakog dinara, brat, čija je preskupa, ono, kida. Tako da, vidimo se posle. Watch us roll until I know what it is. I evo ga je vraćao. Završio vratit sa teretanom. Sad idem snimam s ulicom kod generik, ide gaz. Šta se da kažem, da. Sad kad sam išao 8 ujutru u teretanu, vidim ljude, vrati. Idu onako na posao koji ne vole. Ne radim se. Sad kažem da. Ne idim se na posao, ne radim se.
Ja sam bio radio kao konobar pre 5 mjeseci. Znam kako je to jezivo, brate. I onda sam tada dobio mindset. Rekao, idem u hasinje vrsti. Što gledaju ljudi. Rekao, idem u hasinje vrsti, vrati sve, jel ništa, tako da svima bi vam preporučio da uđete u hasinje vrsti, da izbjegnete mučenje, brate, kao konobar i ostalo. Ja sam radio 4 posla. Radio sam u kladionici, jedan dan dobio sam otkaz, zato što nisam znao da radim. Radio sam kao konobar 3 dana, onda sam ja dao otkaz. Radio sam u magazinu u hladnjači svaki dan 12 sati. Ja sam dao otkaz i radio sam kao Volta dostavljač 3 dana. Da, 3 dana i onda sam i tu dao otkaz. Zato što kad mi nekako zafale pare za nešto, ja sam bio kao tražio posao. Jer nisam znao kao drugi income skill. I onda ja shvatim uvek da jednostavno nije posao stvoren za mene. Ja jednostavno ne mogu tako prosječno da živim, ne znam nije kako to da vam objasnim, jednostavno ne mogu mentalno to tako. I onda sam skontao, kad sam radio u Voltu, sam zaradio ta 10.000 dinara za 3 dana, to ono baš bilo wow. To se nije wow, ali ono, dosta je veća zarada bila za ta 3 dana nego ostalim poslovima. Tako da mi je to omogućilo da uđem u Hustle University i tad sam obić sebi više nikada ja običan posao ne mogu da radim. A pošto mi je da koji mogu, pošto ja bi ga morao neko da radi na pumpi, da vam se ipak gore, on mora neko da vam donosi hranu u restoranu, ovo ono. To su ljudi koji mogu normalno da žive tako, ja to poštujem, ali jednostavno to nije za neke ljude, tako da probajte ako hoćete radite bukvalno 3 dana ko ja, vidite da li to za vas nije, za mene nije. Onda sam ušao kasnije vrsiti i evo, sad sam došao s treninga i sad krećem da šaljem mailove, sad vremena šaljem mailove i onda chillam. Tako da, eto, to je svima preporuka jedna od Lita, tako da se vidimo uskoro. Sad idemo, braći, da uplatimo tiket, pošto vidim da ovde ima neke interesantne utakmice, nešto osetim iskreno da će da legne. Ostio sam poslednjih 10 puta pa je pao tiket, ali sad jednom da, mora jednom da prođe jebem li gusta, tako da sad ima to da uplatimo. Kreće za pola sata utakmica, koliko vidim. Tako da, pratit ćemo to i posle toga ću da prođem kripto lekciju, onda možda bacim neki CSGO. I to će biti to za danas, tako da se vidimo. I evo ga, braćo, neki tiket se sastavio. Znači, plaćamo 200, ono, neće više daje zašto, ono, gol. Ne znam, ako mi je rizično Benfica Juventus. Ali, ajze. Sve Chelsea neće dati više 3 gola, neće ništa. Uplaćamo ovaj tiket. To kreće za neki pola sata, dok kad ćemo se bacimo neki kripto. Tako da, potvrdi, ajde, ide gas. Tako da snimam da vidimo da li se nešto dobilo na tiketu. Nećemo da imamo reklamu u kladionici, tako da čujemo se. Ja, braću, skinuo sam malo neke heroje da igramo, znači ko zna šta je Heroes of the Might and Magic. Znači, ljubi brat, to je ono, bukvalno najjača igrica, skinuo sam malo da ispeckam to. I sad ću da vam snimim tiket, ne ide nikako, znači sad ću da vam snimim, znači jezivo, čekajte. Evo ga, vidite, ovo reći. Či Real gubi 2-0. Udajde bilo je, prođe mi vamo gol, ova 3 mi prođu. 3 mi prođu. Ovo bi trebalo dođe Dinamo Milan. Dortmund Manchester lagano, ali Real primi 2 gola i odigram iz dvojku, jebiga. Tako da su pukli tiket i ono, a laki. Tako da, to bi bio neki mali vlog, uskoro bi trebalo da legnem, tako da hvala svima koji ste gledali i naravno bacite like i subscribe i vidimo se u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Vidimo se, vrađu.